smo konkurisali, dakle, kod javni poziv je bio za podnošenje predloga za lokalnu infrastrukturu, zatim javni poziv za podnošenje predloga za ekonomsku infrastrukturu, javni poziv za podnošenje predloga za izradu planova detaljne regulacije i upravo smo dobili, znači, na tom projektu. Njihova komisija je odlučila u septembru mesecu da ovaj projekat baš prođe. Vrednost ovog projekta jeste 16.400 evra, znači to je ukupna vrednost. Učešće grada je 1900 evra, a njihovo učešće u PRO znači je 14.500 evra. Ovaj novac je dakle obezbeđen za izradu projektno-tehničke dokumentacije plana detaljne regulacije. Sam projekat je predat pod nazivom Poslovna infrastruktura deo logističkog centra Pirot.